Bogatstvo je nešto kad imaš puno para, a te si pare ti puno čuvao i onda imaš previše para. Bogatstvo je kad neko ima para, pa čuva ih, pa je bogate. To kad ti imaš puno para i onda kad možda imaš krunu neku. Bogatstvo je onaj kad neko ima puno para. Bogatstvo je kad neko ima puno para pa ga čuva za nešto tako skupo. Bogatstvo je neko kad je bogat, ima puno para. Pa, a bogatstvo je kad te Allah stvari. Štednja je kad čuvaš struju, vodu, pare. Štednja je kad čuvaš pare. Mi smo prodavali vačkice, zaradili smo novac da bi jeli pizzu. Štednja je nešto, ako imaš malo para, pa ako te pare čuvaš, onda zarađuješ sve više i više. Pa štednja je kad se štedi kao pare ili struja, a možda i nekad može da se štedi voda zato što nam treba voda za život, zato štedimo vodu. Možemo da štedimo struju, možemo da štedimo vodu.